Ja sam imala tu sreću da stvarno nikada nisam bila obeshrabrivana zbog toga što sam žena. Da li se radi o mojim izborima kao što su obrazovanje ili nekim karijernim putevima. Ali sam svesna i vrlo dobro znam da postoje žene koje su bile i omalovažavane i obeshrabrivane zbog toga što su žene. Zbog toga ja sa svojim koleginicama iz različitih političkih partija učestvujem u ovom projektu kako bi podržale jedna drugu i kako bi ohrabrile druge žene koje nisu imale tu sreću da imaju podršku. Samopouzdanje i otpornost u karijeri najbolje se gradi uspesima, a za uspehe je potrebno strpljenje, upornost i veliki trud i rad. Već rekla, za uspeh je potrebna upornost i potrebno je strpljenje. Možda nećeš uspeti iz prvog puta, možda nećeš uspeti ni iz 5. puta, ali ćeš jedino uspeti ako budeš uporna.